Upozorenje koje je izdao Republički hidrometeorološki zavod o mogućnosti većih padavina i rasta vodostaja Lepenice i pritočnih potoka i reka ipak ne znači da je situacija alarmantna i da su potrebne neke posebne mere predostrožnosti, kaže Dragoša Radovanović iz Odeljenja za vanredne situacije. Mi očekujemo veće količine padavina na određenom prostoru, lokalno i do 60 mm po metru kvadratnom, ali samo da podsjetim da kad smo imali majske poplave imali smo 55 cm po metru kvadratnom, ali u roku od nekih 30, odnosno 40 minuta. Ova količina padavina je predviđena u roku 24 sata. Smatramo da nema potrebe za posebnom zabrinutošću. U tom smislu, grad je preduzeo sledeće aktivnosti. Stavili smo u stanje pripravnosti već od sinoć naša javna i javna komunalna preduzeća celokupnu mehanizaciju koliko bude bilo potrebno da se reaguje. I ekipe su konstantno na terenu i snimaju kritične tačke i gde god bude trebalo da se nešto uradi, bit će urađeno u najkraćem roku. Najkritičnije delove grada obilaze ekipe Odeljenja za vanredne situacije i spremni su da reaguju u slučaju potrebe. U ovakvim situacijama najveći problemi se očekuju u Bresnici kod Rakstora, gde je most urušen, kod crkve u Bresnici i na najnižim tačkama u gradu, pored vodotokova.